Super, evo, može. Na televizija. Šta uradi crni Dragoslave? Pa napravi grešku. Napravi grešku i evo, 70 godina kasnije filma. Da. Da. Nekako mi se čini, Rašo, da ste malo jugonostalgični. Uglavnom igrate te neke uloge gde se gde nešto stara Jugoslavija, gde je radnja uopšte vezana za Jugoslaviju. A znaš šta, ne znam da li sam jugonostalgičan, imao sam 12 godina kad se Jugoslavija raspala, ali definitivno nasledio sam ove brkove od ujaka i onda oni su onako simbol Jugoslavije. Šalim se, naravno, nekako evo zadnjih par godina zaređalo se par filmova gde sam išao u epohu, jedan film iz 80-ih, jedan iz 79-te i evo ovaj iz 56-te. I mnogo je zanimljivo, moram da ti kažem, da uđeš u neki ambijent, neki automobil ili neku scenografiju, to ti odmah da neku energiju, razumeš da ne možeš da stojiš kao danas kad čovek stane pa se obeće, nego mora nekako da se stoji pravo. Tako da, eto, nadam se da sam opravdao očekivanje. Jeste, naravno. Pa je bilo smo i mi to da gledamo. Zapravo, što kaže Bijela, važni su nam takvi filmovi koji osvetljavaju našu istoriju i prikazuju i ono dobro i loše što nam se dogodilo i ono što ne znamo i što znamo i što možda bi trebalo da znamo. Kakav je vaš stav po tim filmovima koji su inspirisani istorijskim događajima? Čekajte, domaći film treba da se bavi domaćim problemima, domaćim ličnostima, domaćim situacijama i događajima. Tako da ovaj film na sva ta četiri podpitanja daje jasan odgovor. Da, imali smo ljude u prošlosti koji su zaslužili da pričamo o njima, da o njima snimamo filmove. Eto, između ostalih, jedan čovek koji se zove Dragoslav Popović, koji je ceo život proveo u jednom skromnom načinu življenja, nije hteo da se eksponira, pokojio se pre koju godinu. Tek sad posle njegove smrti mi u stvari shvatamo da je on bio jedan značajan faktor u našem društvu, ne samo naučnom, nego socijalnom, jer da se zamisli da su oni uspeli u svojim istraživanjima kako bi danas naša zemlja izgledala. Šta je vas najviše iznenadilo, možda šta ste otkrili što negde uticalo na stvaranje tog lika tokom samog snimanja, istraživanja i pripreme? Šta je mene najviše iznenadilo? Pa da, šta ste možda saznali što vas je... Pa, saznao sam pre svega da smo se ozbiljno 57. godine bavili istraživanjem nuklearne energije, što danas, kada pomislim da li je tako nešto moguće, imam osjećaj da je to mnogo daleko od nas. Ali, u stvari, mi smo imali jedan ozbiljan institut koji je dan danas koliko toliko aktivan, ali koji je zaista vrbovao i na kraju krajeva stvorio naučnike koji su bili kadri da možda u jednom trenutku i naprave nuklearnu bombu, koja nije bila cilj. Na kraju krajeva, ako pričamo o nuklearnom oružju, nuklearnoj energiji, njena upotreba nije samo oružje. Nuklearna energija možda se koristi u proizvodnji struje. Evo danas Francuska 75% svoje električne energije proizvodi od nuklearnih elektrana, tako da... I pritom je to jedna energija koja nema toliko otpada. Ovo je ekološki bolja nego... Mada, ja pravo vam kažem, nemam ni stav o tome, samo sam sada sa vama ovde podelio ono što sam saznao umeđu vremena. A što mislite, da li je u pravom trenutku sad izašao ovaj film i da li to negde bila možda i vodilja? Ako se osvrnemo na trenutnu situaciju u svetu koja se dešava, gde se pominje i to nuklearno oružje i evo ratovi, neki naivici smo trećeg svetskog rata, što se kaže. Užas da se uopšte priča o tome u medijima, ja mislim da nismo. Ja mislim da i dalje u nama ima snage da se odupremo, da kažemo ne, mi to nećemo, ne, mi to ne želimo, jer nama tako nešto. Mi se konkretno sećamo stradanja i mi znamo da ta stradanja kad krenu, posle kreću revanšizmi i raznorazne neke osvete, da tu kraja nema. Mnogi ljudi koji su sada trenutno u sukobima, oni se verovatno rata ne sećaju jer je zaposleni bio 45. godine za njih. I mene to zastrašuje, ali ovaj film dobija nažalost na aktuelnost. Ja mislim da to nije bio niti naš cilj, niti Draganov cilj, nego jednostavno izabrao je temu koja je u toku montaže, u stvari u toku samog snimanja postala aktuelnija nego što je bila kad je izabrao. Nažalost, kažem nažalost, nikom, ja se zaista nadam da će ove tenzije da se smire i da ćemo živeti u mogućnosti i različitosti, da budemo drugačiji, ali opet da se poštujemo i da nemamo tih tenzija kao što se dešava. A jeste li inače skloni u privatnom životu eksperimentisanju nekom? Ne, pa ne. Sklon sam eksperimentisanju u profesionalnom smislu, ali u svom ličnom životu
živim neki onako običan, miran život, tako da trudim se da ustajem rano, ležem rano. Jel umete da čuvate tajne? Umem. Da. Dobro, hvala.